otvorila se ona velika skakonica gde je kolos. Dobro. Znaš, ono, ne možda očekuješ da može išta da mi se desi. Hvala Bogu, pa smo imali neki kao pripremni mali trening sa nekim, ono, šta god. A ček, tad si trenirala? Ne, samo smo došli tamo da se iskačemo. Ono, platiš termin, skačeš, imaš skakonica 1000, imaš neke koševe, imaš gluposti i one bazene sa onim sunđerima. A ja ono, ceo život sam trenirala gimnastiku i mi nigde u Beogradu nismo imali taj bazen sa sunđerima. I to je bila, znaš, koji je to trip, ti lupam sa grede da skočiš, ono, salto u taj bazen. Ne možeš da se povrediš. Znaš, ono, sistem treniranja... Neko kaže ne može, ti dokažeš da može. Ja, hvala Bogu, pa smo imali to razgibavanje. Znači, evo, zamisli, ja sam sad ušla, razgibali smo se i ušla sam, jedna trambolina, skačem, druga trambolina. Ja sam bila kao sigurna, sad ću ja zadnji salto da uradim. I kako sam zamahnula rukama, samo sam videla ovako pod. I prelomila sam se ono prednji škorpion. Ovde mi je bila glava, a noge su mi ovako otišle. Ja sam tako pala i samo sam se ovako otvorila i shvatila sam da sam bukvalno ostala nepokretna. Znači ja sam ovako blejala i sad daj šalu na stranu. Znači, haos, ne mogu pomerim noge, ruke, ne mogu ništa pomerim, samo sam mogla oči pomeram i oko ja kao pokrećem oči kao tu dozivam drugara, ne mogu da pričam. I on skoči ovako tu na moju trambolinu, kreće da skače ovako pored mene, mi klapću mi pršenovi, ono, samo čujem njih, ne čujem ništa. I onda sam rekla, ovo je moj kraj, i rekla sam, nikad mi se nije desilo, znači koliko sam trenirala gimnastiku, ništa slično tome. I ovde se unakazim i rekao, ma ne, znaš, ono, nisam ostala nepokretna. I poslije jedno minut, dva, ja krenem, znaš, ono, malo sam, ne znam, dok je sve to bilo vruće, ja sam kao radila tu malo i kao koliko napred uradim, pa poveljkicu, neku, sve to dobro, kad sam se ohladila. Znači, nešto se tu desilo meni, ili mi je disk, ono, od pršena skliznuo, otišao nešto, i onda su me nameštali. I onda sam mislila sam nameštena, tako, do skoro sam uradila kolo tu nazad i unakazila sam leđe opet. Tako da moram opet idem da vratim to. Od sada, mislim od tada sport usporio totalno. Samo trčim. Volim da trčim i, znaš kao, tu ne radim ništa. Strašno. Samo zglobali. Trčim pa nekad neki trbušnjak, neki skok, čučanj i to je to. A trčiš svaki dan? Stripaš se ono kao Amerikanci ujutru 6 sati ideš? Ne. Kad mi je lepo, kad mi je vreme, kad onako ostim da moram da... Nemam nešto određeno kao sad svaki dan isti tempo, ono, isto vreme, ne. I koliko istrčiš u prosjeku? Nažalost, nikad nisam merila kilometražu, ali kad pogledamo, nikad nisam merila kilometražu po 7, 8 do 10 kilometara istrčim, ali trčim po možda sat 20 minuta. I to, dok ne obrnem krug, znaš, ono, na satu ja nestanem. I onda tek posle mi krene ono da mi je loše, pa malo, znaš, ono, ajde ako možeš 15 minuta, ako ne kući. Znači i dalje se preforsiraš samo što neki... Ili biram da li ću liftom do kući ili stepenice, to mi je taj posljednji krug. Družimo se.